A večeras samo za vas na televiziji Beograd, Radio televiziji Srbije, direktan prenos Jugoslavija protiv Sjedinjenih Američkih Država. Amerika je uzdrmana, na drugoj strani pokušava da prekupiše svoj ulogu favorita. Opet će poskupljenje. Ja kod Kineza uzimam sojine mrvice, jeftinije su od mesa i zdravije su. E, ja vala od Kineza ne bi kupovala ništa za jelo. Toko su prijavi. Veš i kišobrani to može, ali za jelo sačuvaj me Bože. Ja od njih ništa ne znaju ni reći za srpskog i toko su bezobrazni. Ko ova naša nova prodavačica. Mm. A ta? Ta nije dala samo onome ko nije htela. Dobro jutro, komam šinici, izvinite što kasnim. Dobro jutro. Dobro jutro. Ne znam da li će danas dolaziti polubeli hleb. Kako to mislite, neće dolaziti narodni hleb? Tako lepo, danas isporučuju samo makrobiotički. Ja, žene, pocijekat ćemo od glavi. Ima li polubelog za komšiju? Uželeo sam se, brate. Kad si stigo? U 5:17, brzi me. Zbog primjernog vladanja 11 dana pre isteka kazne. Lepo izgledaš. Uopšte se nisi ofuca. 3 obroka dnevno, moja dara. Kalorije po propisu. Tako mi ni moja pokojna Dragica nije kuvala. Svež vazduh, društveno korisna rada. Izučio sam za brava, strašno zanimanje. Evo, mogu čitavom komšiluku da promenim brave i to gratis. Koliko se sjećam, imate one sekundare, lopov se malo jače nasvali na vrata i provali u stan. Dobrodošao, Stoja. Bolje te našao, bratobrk. Znaš šta sam mislio sve ovo vreme? Šta? Ko lijebe sad naše gostaju? U Zabeli, u Zabeli. Prvo i prvo nisam bio u Zabeli, nego u Mitrovici. Drugo, bio sam u otvorenom delu, tamo nema pederuka. Tamo je dozvoljen pristup i devojkama i suprugama i verenicama. Pa što da se nisi verio u zatvoru? Slušaj, Blatobrk, da nisam sklon dobrom vladanju, sad bi ti počupao te brko. Možda me čupneš malo niže. Dragana. I danas makrobiotički. Da. Izvolite. Čajka, da nisam koji jesam, možda bi se radovao.
Uvijek sam volao da te slušam. Otko ti je ovdje? Dobio sam posao noćnog čuvara tu na gradilištu. A ti svaki dan dolazi sa Senjaka? Ma ne baš svaki. Kako mi je mama umrla onda malo češće. Kako ti je Svetlana? A dobro je, postale se pike na Pinku. Je. Sad smo važni. Je. A, morat ćemo da je gledamo. Či dođeš učeras da gledamo basket? Ne vera, gledat ću ovdje, sam. Vidim se, Kirec ti dobro služi. Odlično. Dragane, nemoj ništa glupo da uradiš. Ništa glupo? Samo na pamet. Bravo. A na šta je bilo pametno, Nikola? Da sam vas onda pustio da se obračunate, ono, ispred lifta. To bi bilo pametno. Zove me nekako, draga. Ako si tužna ili sama, došao bih da te čuvam, jer znam da te plaši. Evo, ovo je za tebe, a ovo je za Baba Ružu. Nema Baba Ruže već odavno. Otišla jadnica Gospodu Bogu na ispovest one noći kad si ti... Kad je ono bilo. Samo češće. Hvala. Izvini, žurim, stiže mi nova podstanarka. Hvala za rakiju kikacu. Daro. A ti si? Ali pa ja tu. Ja iskokam malo kokica pa ko volim da zajedno gledamo utakmicu večeras. Nema pa je vremena za to. Kako nema? Pa ja nema vremena da gleda košarku. Daro, to neko zvoni ili mi se čini? Čini ti se, nije niko zvonio. Ostoja, ti si, pusti li te? Lepo, lepo. Mislio sam da gledamo zajedno pa da navijamo ko nekad. Šta da gledam? Košarku s Amerima. E pa je, ako da si ti bio u kape domu, pojma nemaš. Ne pratim ja više sport, zabranio mi lekar. Prijatno, komši. Prijatno, Paja. Da li bi mogo neko dogrezio napad možda za Gudovića? Evo Gudovića. Za Divca se igra. Divac. Divac. Divac Tomasević! Komšija. Dobro večer. Vidim, vi gledate, a meni televizor ne radi, pa... Ko će to kad se dugo ne pali? Ne, kad sam ga upalio nešto je kurcnulo, onda se pojavila neka bela tačka u sredini. To vam je ekran? Crko. Ja ne smetam? Ne, ne. Sedi. Evo, tu ću da. Hvala, komšija. A vi sami gledate? Sam. Meni Dragica mrzela je fudbal i košarku i sve sportove. Ali kad igra reprezentacija, navijala je ko luda. Vidim, dobro se držimo. Meni je važnije da bijemo Amere nego da postanemo prvaci svijeta. Koga da bijemo? Amerikance. Kao što su tukli sve ostale. Znate kako je veselje bilo u kafe doma? Ako vjerujete, radovali smo se i plakali ko mala djeca. Jer samo njih da sredimo. Da im vratimo mila za drago i za sankcije i za rat i za bedu i za Boga i za sve. Jer samo njih da sjebemo. Svaka čast i dalje liči na Alpecina. Prosite, komšija, da vas pitam, vi ste sve ovo sami uradili? Sam, sam. I prskalice? Prskalice. I sve ovo? Sve što vidite. Lepo je, nije da nije lepo, lepo je. Samo ja bih zasadio šimšira, može i ovako. Prosite, komšija, kako to da vam ovo niko ne dira? Meni su sve, prostite, poseravali i sva šta radili. Valjda su se uplašili. Sano što se desilo.
ste nove komšije? Da, sa trećeg. Sa petog, Ostoja, predsjednik kućnog savjeta, dobrodošli. Drago mi je, Dragan. I meni. Oni pre vas su bili prava stoka. Nadam se da s vama neće biti problema. Ne, mi znamo kućni red. Ajde, Petar. Ili teško? Prijatno. Danas oči sveta uperene u Dayton, Ohio. Došli smo ovamo da s američkog tla pomognemo da stigne mir u srce Europe. Nadam se da će jednog dana Dayton biti zapamćen kao mesto gdje je okružen rat. Mesto odakle počinjemo da gradimo bolju budućnost za sve narode Jugoslavije, posebno za narode Bosne i Hercegovine. Čao, cepa mačka, pizdajem materina, ko da smo u džungli. Gde su sad šinte? Gde? Krenuti, sad te. Celu noć diljate na tom stupu, a ljudi pospani idu da rade. Neko radi, a neko ga vadi. I neprilagođenom brzinom tu vozi. Nećete mi više zajebavati. Biće ovdje nekih promjena. Pravi za momčiće, presladak je. Na mom unuči tu je sve ručni radio, bi ga baba. A ne Staško pocepa sve, ko Vuk Jagnjiću kožu. Gledam ono što se doselila pre neki dan, nafrakana, našminkana, a na detetu sve iz prodavnice, Bože me prosti, ko si roč. Ona, Dalmatinka, čula sam ja sve o njim. A znate što svira? Da prostite flaut. Nosi čarape na rupice, kurvetina. Dobro jutro, komšinice. Jel vi to na pijacu? Ne, na posao. A, komšija čuva dete. Da, tako mu je radno vrijeme u muzičkoj. Izvinite, što se ovoliko namirisala, ko da će na zornjak? Rekla sam vam kurvetina. Poslovna pratnja, kao u filmu Lepotice dana. O, dobro jutro. Dobro jutro. Jel ima gužva u prevozu, dete, a? Nema. Kako nema? Nema autobusa. Kako ste, komšinice? Jebeno. I ova se izbezobrazila, ne vas pitam, je to koliko je teško. Dođe iz pizde materine, pa misli da je ceo Beograd njen. Žene, ona je gola koncerta. Stigo polubeli. Otvori Stigo leba. Jo. Meni jedan reš, nema neki skrče. Meni šest za unuke. Meni je jedan, može dva. Prejale se da Bog da. Dače, pusti mi crevo. Pusti vodu. Janci, evo kita, kupite kombi. E, ženo, ženo, prije nego što si otišla, Boga, na istinu, sam se posakrivala u ovoj kući. Ne mogu da pronađem ni par čakara. Vidjet ćeš i kod kusturica u bioskopu. Ja ću ja tebi trubače. Šta je sad ovdje? Šta je sad ovdje? Marš odavde, marš kad kažem! Nije ti ovo zoološki vrt, sikter! Šta je bre, šta hoćeš? Ne prekidaj mi umjetničku tačku. Pička ti materina. A koga ti pičkaraš? Hoćeš da ti siđem dole? E sad ću da zove miliciju. E kurac me zabole za tvoju miliciju.
ti da psuješ miliciju. Sad ćeš ti da vidiš ko je ostaja. Prav te da ja majke ti ga nabijem. Šta mi ovo sad rade? E sad ću im jebat sve po spisku. Sad. Eto me, temli mama. Bežite! Bežite! Šta mislite? Na svako može da piša po nama. Bez dozvole da dođe da radi šta hoće. Neće moći. Imam ja druge planove za uvredinu. Evo ti kurac! Evo ti mate! Nemoj da mi kriješ zalogaj. Čuješ li? Žvaći! Žvaći, vidim ga! Mama, nemoj da se izmotavaš. Koliko svakog jutra pljuneš hleba za doručak? Moram komšije da lažem kako hranim unuke. 6 reknih hleba svako jutro. Te nisi normalna! Nisam. Pa i nisi! Molim te, uzmi, mama. Molim. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobar dan komšija. Idete na Dunav? Da, malo da vozimo bicikla. Supruga ne voli Dunav, a? Čaj, Dunav spravo sinjega mora. Voli, ali more ipak more, priznati. Jes, jes, ali reka ima svoju dražu. Ima, ima, nije da nema. Ne voli reku, ne znam zašto je uopšte dolazilo ovam. Doviđenja, doviđenja. Bazi, bazi! Više me ovi muzičari. Prvo narkomani, pa cigani, pa sad ovi sa ovom grobljanskom muzikom. Nikad nisam razumeo kako ljudi mogu da voze uz ovakvu muziku. Nikad nisi ni vozio kola. Pa jes. Pa još, šta ga toliko trkaš? Ima farba da mu otpadne od toliko bliskanja. Ajde, dolazi kući. Nemoj da te čekam dugo. Štrikaš li štrikaš odare? Štrikao bi i ti da imaš ovakvu ženu. Na svu sreću moja rana ode. Čiko, mogu li ja dobiti futbalku? Šta da dobiješ? Futbalku. Možeš da dobiješ batine. I ne kaže se futbalka, nego lopta. I šta se ti toliki magras družiš s ovom decom? Pa ne znam, nako. Čiko, on je malo zaostao. A nije toliko da ne zna da nije ovo mjesto za igru. Kako se zoveš? Ostoja. Slušaj, nemoj sa mnom da se zajebavaš, jesi čuo? Istina, tako se zove. Čiji si ti? Ja sam iz Mostara, izbjeglica. Tamo mi je baka ostala, ovdje sam kod tetke. E da znaš da ovo nije mjesto za igru. Idite, nađite neki pravi teren pa se tamo igrajte. Ovo je zelena površina, je li jasno? Ako vas drugi put vidim, pozdravite se s loptom. Ostoja. Mora da se zna neki red, je li tako? Jasno, čika, Ostoja. Hvala. Ajde, neću pedalati. Dobro je, dobro je. Ajde, držim volan. Držim te. Gledaj napred, držim te. Jao, japa! Dobar dan. Dobar dan. Molim vas, kilogram onih smrznutih srdela. Kilogram? Zašto nas mete ove kobasice? Pa bolestan čovjek bih jeo koliko su zdravi ukusi. Riba je zdravija. Imate maslina. Kako da ne? Muž vam je otišao sa sinom na Ušće. Ponili su bicikl. A kiša će. Pa vi ne volite reke. Nedostaje vam Jadran, verovatno. Hoćete još nešto? Ne, hvala. Zaboravili ste hleb, komšnice? Ne, nisam zaboravila. Imam ga dovoljno kod kuće. Šta i vi zamrzavate? Pa kod nas su česte nestašice, pa reko i vi zamrznete nekoliko komada. Izvadite iz friza, stavite u rernu i dobijete prelijep, prešpečen hleb koji iz pekare. A staro mjesec je više dana. Ne, ja ne zamrzavam. Koliko sam dužna? 184 dinara. U redu, hvala. Hvala. Izvolite. Hvala, doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, susedo. Ne, ostavi meni 15 komada. Uštedi se, a nekako više volim polubeli. Stavi meni jednu kaficu. Znaš da nemam nikog od kuće. Hoćeš možda i pičkice? Nemam ništa protiv, kad već nudiš. Vidi, kafić ti je preko puta. Tamo možda dobiješ i kafu i pičku. Nema više da mi zajebavaš mušterije. Ja? Ma ne, ona je skoro došla pa sam hteo da je pomognem kao komšija. Komšija treba da se ispomažu. Ano, vidiš onu ledinu tamo. Ja planiram da je ozelenim i da je pretvorim u baštu. I to ovim rukama. Da zasadim travu, prko s neven. I šimšire. I to ne zbog sebe, nego zbog svih nas. Ajde, zasadaš kafu. Pa ako ti nikne, ja ti obećavam da ću ti pokažem ne jednu, ni vones. Pokaži ti meni jednu. Ne, ne, drugo. Ne. Biciklista, ako mi se još jednom tako uzme, iščuvaj se. Ajde. Ej, težak si, ko olovo. Ajde, pozdravi tata. Lako noć, tata. Ćao, sine. Mama, naučio sam da vozim bicikl. Rana na koljenu?
Na psu rana, na psu zarasla, kako ti kažeš? Da si me vidjela kako vozi. Jer si mali da se praviš važan, ajde na spavanje. Pitaj tatu. Pitaću vas, sad spavaj. Hoćeš li sutra da praviš puding? Pa bome, kad si već naučio voziti. Čovjek noć. Kako idu probe? A kako bi išle, pola ih nije došlo, ostali su krešanka. Samo gubim vrijeme. Voleo bi ja da gubim vrijeme u narodnom pozorištu. Na sve ja to mogu podnijeti, lavo naselje, ovi ljudi. Opet nije pospremio ove igračke za sobom. Ja ću. Ajde, molim te. Nego, je li ima još onog pudinga u frižderu? Ima, ako ga zaslužiš. A, se to nešto desilo? Pa zar se ne vidi kako sam procvetala od kako sam došla na Novi Beograd? Como quiere que te leo, maestro? Bekete, bande, svi. Doktor vizitir, pa ne pita šta mi fali. Meni fali kurac mali. Kako to da joj uradi? I ti mi sad ćeš i da ga obrlati? No, kurvatina. Je li komšija, je li noću radimo, a komšija? Nekoga radi, nekoga ladi. A vidjet ćete vi kad ovo bude gotovo. Šta što gledaš? Broj 22. Šta 22? Ulaz. Eno ti ga tam. Radnja je zatvorena. Hvala, mnogo ste mi pomogli. Puding. Hvala. Kad ćeš napokon popraviti tu televiziju? Razmišljam se da li uopšte da je popravim. Zašto? Samo nam unosi neki nemir u kuću. Znaš koliko si ti smirenija od kako ne gledaš vesti? Ja tebi izgledam smireno. Pa ja nemam bojma što se dolje događa. Ne mogu telefonirati, nemam nikakve informacije. Ali tebi to jasno. Pomozi mi. Pa ćeš preko televizije dobiti informaciju, može. Tebe uopće nije briga. Sreća je da moji nisu dočekali ovaj rat. Gdje ću s tom slikom? Pa sam tu. Pa ne, nećemo tu staviti nego tu. Moram te, tu smo rekli. Dobro. Ovdje nema rata, mirno je, niko nas ne dira. Da smo tvoja majka i ja mogli živjeti pod istim krovom, još bi bilo i dobro. E pa niste šta sada? Ksenija, mislim sve usluge da organizujemo normalno. Pa danas me onaj ostao toliko zagnjavio, nisam ga se mogla riješiti. On samo odnekle izroni i davi. I molim te, spremite svoje stvari. Dobro, pusti. On je takav čovjek, on misli da ti tako pomaže. Kakva mi je to pomoć kad me stalno ispituje što imam za ručak, jedem li kobasice, zamrzavam li kruh, volim li rijeke, one babetine su još gore, stalno se nešto došeptavaju. Nisam ti gledati. S njima, shvati, ja ne mogu. Hoćeš da ih menjam? Ne. Ali ne želim ni da oni mijenjaju mene. Najviše mi je žao Petra. Izvinite, jeste li vi Zorica? Nisam. Treba puta tamo. Šta vam treba? Tražim sobu, ja sam podstanar. Dobrodošli, komšija. Prijetno. Koji ludak zvoni ovako kasno? Da nije neki narkos. Ahora que Marina sabe todo lo concerniente a este convenio. Son hermanas y ama les conviene. Es que Altagracia no me va a perdonar que no se lo vaya a contar. Može da je prikolje na vratima.
Uđite. Ovo je moj novi podstanar Nikola. Dobro veče. A ovo su moje komšinice Elza i Dara. Kurčeva družina. Joj bre, mama. Izvini, sine. Ovo je moja majka, nije sasvim sama. Dođite da ti pokažem sobu. Laku noć, gospođe. Laku noć. Ovde ti je ormar, vidiš. Evo imaš vešalice, evo pet komada. Ovde možeš da izvineš da staviš gaće. Ovde možeš peškira, ovde majice i još nešto. Ili možeš ovde peškira, ovde majice. I ako ti treba još jedna stolica, samo reci, doneću ti. Nema potrebe, gospođe Zorice. Neka, neka, nisam ja kao neke gazdarice. Kod mene možeš da se kupaš svaki dan. Nema veze što je struja skupa. Koliko platiš, platiš pošteno i sve u redu. Hvala, bit će sve u redu. Samo nemoj da ti se desi jedna stvar. Koje? Nemoj slučajno da mi ovde dovodiš neke sojke. Baba Ruža, ja ipak ovde živimo same. Ne bi bilo proisteno da se, ne daj Bože, nešto onako desi. Posle treba komšiluk da ispira usta sa mnom. Nećete imati problema sa mnom. Vidim, doneo si neke stvari. Kad ćeš ostale? Nemam više stvari, sve je tu. Dobro. Koliko imaš, imaš. Važno da si uredan. Puši li? Ne. Eee, bravo, sinko. Ja kad vidim cigaretu u ustima, prosto mi se digne, ovaj, izvini, želudac digne. Više bih volala da me neko pljune u usta nego da stavim to u usta. A što se zavese u smrde? Šta sam htjela još? Mislio sam da se malo odmorim. Hoćeš da te probudim ujutro? Ne treba, hvala. Dobro. Kurčeva družina, jeli? Uvek ti moraš da prevališ nešto preko tog tvog poganog jezika. Zadavit ću te jednu. Oružan ti ovaj podstavan. Možda imam sedu. Smo ste ja nešto dogovorili? I? Obećao si, slago sam. Htjela sam samo da dodam ovaj metak i završim živi strip. Pa sve se laže? Ne. Izvini. Ajde spavi. Laku noć, tata. Laku noć. Zora! Zorice! Ćuti, mama, gledam film. Šta sam ja dobila juče na pismenom iz matematike? Peticu si dobila, ajde sad učuti. Ljubom. Nema tu ljubavi, šta vam ja kažem? Lep čovek, a pokvare. Takvi su ti lepotani, zavedu te pa te ostane. Nesretnica, ostane sama. Žulje i umegać. Žulje će tebe, šamarčina, ako izgineš, pizdali ti materina. Ajde, ljubavno dar. Gotov film. Jo, izvinite, žene, poludeću od nje. Malo sam se porezala. Ste draga da nije ništa. Komšija, došla sam da se izvinem zbog mog podstanara, znate, rekao mi je da je noćas prvo zvonio kod vas, a zamislite ovo doba noći. Ne se hirajte, sve vreme, ništa. A vidim, nemate imena ni prezimena, možda je zato pogrešio. A šta je ovo? Violinski ključ. A mi smo muzička porodica, pa to je mali štos, znate, prijatno. A liči na pile, a nije pile. Da. Molim vas, još jednom izvinite komšija. Što ne vas pitam, pička mu materina, da mu pička materina. Dobro jutro, komšija, ja poranio. Dobro jutro, nema problema, izvolite. Vidite, komšija, ja sam odlučio da povedem akciju da se površina ispred naših terasa ozeleni. Zaista je ružno ovako, ozelenila nikad dosta.
Evo, ja ću sve što se tiče fizičkog ja da uradim. Natjeraš u komšiju Paju da mi protori crevo kroz stan da zalijemo travu. A vi bi trebalo da doprinesete našoj zajedničkoj akciji tako što bi dali kanap. Kanap? Da. Da, evo sad ću da pogledam samo da... Ne, morate odmah, možete poslije ili poslati po Petru, da. Dobro jutro, komšinice Ksenija! Ja da sumijem malo i bit će vam to dostavljeno u toku dana. Komšija, da vas pitam, šta mislite, da li ima mjesta ova moja ideja? Koja? A ovo? Sjajno. E, znate kako se kaže, komšija? Zelenih površina, zdrave hrane i zdravih odnosa među ljudima nikad na pretek. Hvala vam, komšija. Hvala. Još jednom izvinite. Ništa. Sad će ova budala od brata do brata. Da, ja ću. Zaboravili na ono što smo se jutros dogovorili. Ko je? Kanap. Evo, potpuno sam smetnom suma. Evo, sad će moj sin da vam donese odmah. Sve ovo mora da se ogradi, a ne da svako gađi kako ko hoće. Rekog reda mora biti. Sad će Petar komšija odmah. Neka požuri, za 5 minuta mora da popijem jabukovo siriće s medom. E, crno-beli! Kolor! Daj se brzo kvari. Ja imam crno-beli. Što se dešava, komšinice? Ovo zaista nema smisla. Meni je sinoć cigao novi postana i na što liče ovo tandrkanje. Izvinite, molim se. Samo molim se. Nema smisla. Sad ću da vidim. Izvinjam se. Petre! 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 Petre, što radiš to? Hoću s ribe. Ostavite, čekaj ću brzo u kuhinju. Izvinite, molim, sve si se više pamet. Dobro, komšija, dobro. Doviđenja. Doviđenja. Da, izvinite, mnogo sam se uzbudila, izvinite. Znam, ali neće više, stvarno. Doviđenja. Petre! Petre, gdje si? Šta radiš tu dobro? Aj, izlazi. Dobre, Petre, majko, pa režimo mi sami ovo izgleda. Kako se to ponašaš? Sljedeći put, ako ćeš nešto da uradiš u kući, zove i mene, ja ću to da uradim. A ne sad ovaj kanap, čekaj, ostaj, znaš čekaj, ostaj. Ali tata, to je moj kanap za strip. Znam, kupit ću ti ja sutra drugi. Tata, meni treba kanap. Petre, nemoj da se svađamo. Sine. Čekaj, ostaj naš komšija. Tata mi obećao pomoć, sad mora da mu pomogne. Hajde, kupit ću ti ja sutra drugi, nije nikakav problem. Hajde. Imam kanap za strip. Petre. Dobar dan. Kuda ideš? Nosim kanapće košti. Hoćeš da mi kupiš nešto u prodavnici? Hoću. Evo ti pare i kesa da mi kupiš ovakvu flašu vinjaka, jesi zapamtio. Uh-huh. Bebe vinjak i nemoj nikom da pričaš. Hajde, sine. Da. Mama, da, sve pamtiš. Jeste. Prek sutra puni 9 godina. Dobro, dobra ideja. Petar će se vrlo obradovati. Zgovarat ću ja sa Ksenijom, ali mislim da će biti u redu. Hvala ti, mama. Ljubim te. Ćao. A zašto ti to kopaš, Oseja? Ubre, Daro, pa zelenih površina nikad nije previše. Tebe ništa nisam pitala. Ovo nikad nije bila zelena površina. Nije bila, ali bit će. Pa to će sve deca da vam
sjebu. Neće moći. A, živi bili pa videli. Ti Kostija, donosim vam kanap. Drvo, veska, spizmi. Moja pesma. Obožavam je, sad ćete da čujete. Hvalite ću Kostija. Hvala, sine, hvala. Pajo, kako ga nije sramota. Da ga nisam posjetio, taj ne bi ni dao na kamatu. Ja mogu ceo dan da kopam, da sređem ovu našu utrenu, ali ne možem da se setim šta smo se dogovorili. Pogan svet, šta ćeš? Ali neka, neka, ja sam čitav život radio i radit ću dok god budem imao snage. Nisam ja džaba Tita dobio orden zasluga za narod sa srebrnim zracima. A ovo je Tita kome deli ordenje. Ko bi se još setio da ovu našu utrenu zeleni? Ko? I da zna kako se to radi. Pa je, bem ti fali još kanapa. E što, ne volim kad se radi iz brde zdola. Ču ti pomogli? Neka, ne treba, nije meni teško. Navikao sam. Navikao si, zajebaš ljude. Šta ti sad hoćeš? Znam te, bre, ostaja, ko zlu paru. 20 godina te gledam kako sereš, ne sereš. Slušaj ti, pjanduro. Ženu se istero pa se sada meni istresaš. Loči to pivo, čuti, pusti me da radim. Ja sam moj otero, to je tačno. Ali nisam je otero u grob, ko ti tvoj. Zapamtit ćeš ti mene. Pajo, pogledaj ima li komad žice ili kanapa. Evo idem. Nemam da vratim sitno. Pustite, nema veze. Uzmite kad vam daje kusur. Svetlana, pustite, molim vas. Baš vam hvala. Doviđenja. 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 Ovo nije normalno. Možda je ovaj naš novac ne odgovara. Daj mi jednu nišku drinu. I jedno projno brašno. I mene imaš da vratiš sve do dinara, ti jasno? Jasno, kod crni dan. Nećo. Dragane, na džaj pločice sa vrata. Skino se. Zašto? Smetalo, komšija. Bravo, hoćemo zbog njih i namještaj mijenjati. Para namještaj za sad još nemaju za mi. Da bi to smiješno. A danas je opet bilo, možda se gospođi ne dopada naš novac. Ma došlo mi je da je puknem onom košarom posred glave. Kako si slatka kad se ljutiš. Nisam ljuta, besna sam. Petra, što ti radiš doma? Zašto se ne ideš igrati? Ja sam odobranio. Neka ide malo vanka. Ajde, Petra, idi igraj se. Ali za dva sata je ručak. Važi. Važi. Mama te pušta napolje pored zabrane, a ti ništa, ne radiš, da? Ne ide mi se napolje. A što ti se sire ne igra? Dosta. Pa igri se malo. Nemam s kim da čati se igraju sam između se. Zavamo se. Drugo je malo upazne. Ajde, će. Da ćeš te sebi družiti, tako? Baš. Ćao, tata. Ćao, sve. Njemu je ovdje najteže. Znam. Ićemo za njegov rođendan kod mame na seljak. Mame. Pa da, zvala je danas, predlaže da tamo napravimo rođendan, ako si ti za. Ne znam, Dragane, vidjet ću. Petre, dođi! Opet nije ništa. Izvinite, rekli ste da ćete mi dati ključe. Jao, izvini, sine, ja potpuno zaboravila. Evo ti. A jel ti to negdje ideš? U bolnicu na ispitivanje. U bolnicu? Da nije neki virus? Izvini, bojim se zbog mame, znaš, da nije neka zaraza. Ne bojte se, nije ništa zaraza. E, hvala Bogu. Možeš da dođeš, da izvineš kad oćeš, da ideš kad oćeš, da radiš što oćeš. Doviđenje, gospođe. Zdravo sam. Jeste videli vi? To što sam vam rekla, Bogu, polesnik. Glavu. Dragane, kad ću ja napokon moći gledati tu televiziju? Evo, odmah. Vidi ga. Tesla ga ne bi ovako napravio, a? U ovoj zemlji svi pjevaju. Stišaj, molim te. A Petra još nema, ručak je gotov. Sigurno ga neka od onih baba ostala samo posljedna. Šta mu fali, nek se malo privikala? Ti nisi normalan, tebi su ovi ljudi pravo društvo za našeg Petra. Slušaj, moram nešto ti kažem, nemoj da se vidiš. Koliko smo vremena već ovdje, ti nikad nikog od tih ljudi nisi pozvala na piće, na kafu, nisi napravila nikakav kontakt.
Već sam ti rekla da s njima ne želim imati nikakva posla. A što, jesu oni okuženi? Kakvi su to ljudi koji bacaju smeće kroz prozor, koji ti vire u krevet, u tanjur i još ti zvone pod vratima kad se najmanje nadaš. A kakvi su to ljudi sa kojima bi ti mogla da živiš? Koji žive svoj život i gledaju svoja posla. Da, i kad umireš na ulici isto gledaju svoja posla pa te ostaje da umreš. Ja barem ne moram objašnjavati tko sam i odakle sam. Ne, Ksenija, molim. Jučer je Petar došao uplakan iz škole jer mu jedan u razredu rekao da je Hrvat jer mu je majka iz Dubrovnika. Što mi to nisi rekla? Jer ti više nikoga ne čuješ osim svoje majke. Znam, Ksenija, to su ozbiljne stvari, nemoj to da mi prećutkuješ. Dobro, dobro, Dragane, Petru si ti sada najpotrebniji i ja te molim, budi malo manje strog s njim. Pa ti vidiš da su njemu psi na ulici jedino društvo. Taka moja sudbina. Ovdje će mu uvijek zamjerati što moja majka Hrvatica, u Dubrovniku što moja to crni. Baš mi ne bi bilo da odemo na krenat. Tamo ne bi zamjerili ništa. Ne bi ni znali ni koje, ni šta je, ni odakle. Na Senjaku se još znao neki red. Hoćete se vratiti na Senjak? Ja ne znam. Petar i mama bi se vrlo obradovali. U stvarnom tamo i nije bilo toliko loše. Ti i mama ste se uglavnom svađali, dok smo se ti i ja uglavnom ljubili. A ovdje se grizem. Bilo sam pored kontejnera. Ja, dobro si to smislio. Nisam smislio, već mi ga je bilo žao. Kakav ti je sir? Možda bi ga čubretari bacili u onu njihovu mašinu, pa bi sutra bilo mrtvo. Tata, daj mu ti ime. A šta misliš da se zove Kolja? Može. Kolja, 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 dođi da te cokim, ajde. Petre, objek se hladi, ajde odnesi Kolju u kupolicu i zapam ti, ti se brineš za njega, u redu? Ti ga čuvaš, ti ga hraniš i pospremaš za njim, čistiš, jasno? Jasno, dođi da te cokim. Dođi. Jeli? Ne spavam se. Svirati mi nešto za Kolju i za mene. Stvarno? Za tebe i Koljicu? Uj. Čuli neku buku muziku, pomislio sam smrtan slučaj. Ne, ne, super ga, ja sam malo svirao. U stvari ja sam drugim povodom. Neke protove su mi nosas pocepale kanapi i počupale kočeve, lopovi. Na nije moguće. Da. Pa sam došao tim povodom da vas pitam da nemate još ono kanapu. A ne, mogućio se, ne. Znam, ali ono kluku što ste mi dali prošli put nije bilo ni za pola ledine. Ne ljutite se, vi ste praktično zaduženi za taj kanap. Znam, hoće, ali sve sam dao, stvarno. Verujte mi, ne.
Razumem, razumem. Ali, pošto sam se osvrnio samo na vas, redi nekako da ga što prenabavite. Kako to mislim? Da kupim? Može i tako. Dobro. Mislim, nije mi baš najjasnije, ali kupit ćemo. U redu. Onda to je dogovoreno. Jutro se ona u spavačici nosi mačku, a mački nešto tu curi iz usta. A šta curi? Neka se slina. U crna ja, još će da nam zapate neke boleštine, pa šta ćemo posla? I onako nam je tanka medicina, treba ih upozoriti. Znaš šta, ako će oni da se zaraze, me baš zabole. Nego što će zarazu da prenesu na nas. Treba da im se ode na vrat, da im se kaže da ukloni tu mačketu. Ako oni neće, mi ćemo. Zar sad dolazi kuće? Tu nisu čiste posle. Čuvaj se ti, Zorice. Pa ne znam, nema ni gaći, ono i torbi imao samo... Šta? Sekiricu. Ujebate. Šta će normalnom čovjeku sekiru? Ne znam, bila umotana u neke kesetine, rekao da ide na ispitivanje. Koga sam ja dovela u kuću? Slušaj, Zorice, čim primetiš nešto sumnjivo, odmah da si nazvala. Meni tu nešto smrdi. Smrde vaše usrane guzice. Ćuti, mama! Neću da ćutim. Jo. Grčka kolica, sajpr! Šta si uradila? Šta si uradila? Ništa. Jo, žene, ona nije normalna. Sram. Sretan rođendan, sine! Sretan rođendan, ljubavi moja, dođi! Džine, moj! Čim doručkuješ, idemo kod bake na seljak. Je! Namerno si se usrala. Nemoj da se praviš luda, kako te nije sramota. Samo još jednom mi se useri u čistu posteljinu. Kunem ti se, bacit ću te kroz prozor. Ne, moj majkice, nikad nije. Šta sam ja Bogu zgrešila? Šta sam ja Bogu zgrešila? Ubiću se! Nemo! Ubiću se! Ubiću se! Moja mila majkice, nemo! Dobar dan, komšije! Sreća rad! Da Bog daj vama. Pa evo, si vidio ovo, gospod. Ponijeli su onu mačku. Otvore mene vrata, mačka mu viri ispod pidžame. Spava s njima u krevetu. Ko neka budala, normalan čovjek, a ne brine o svom zdravlju. Gdje idu? Ma idu u pizdu, materno, da im dupe vidi put. A mogli su lepo da nam pomognu da ovo što prije ozelenimo. Ti ja nemam nikakve koristi od ovoga. Ja nemam male dece. A moji unuci, ljubi deda, rastu u Torontu. Pa evo, donesi malo vode. I kakav je, ja pomirio tristaća da radimo ko ljudi, a on... Ej, imanjače, momče, dođi malo vam. Dođi slovno, neću ti ništa. Aj. Izvini, sine, što te budim. Zvao te neki doktor. Ja mu lepo kažem, nemoj da budim, momka kasno je lego. Trebali ste da me probudite. A jel? Pa nisam znala, nisam ja kriva. U redu, samo šta je poručio? Poručio je da je zvao doktor Mitrović sa psihijatrije, rekao je da Nikola ponese papire od suda i papire od ovog... Veštak? Da, i rekao je da poneseš predmet i ništa više mi je rekao. Hvala. Rekao je da će te zvati. Izvini, sine, tebi nešto nije u redu s glavom. Treba da me probudite sljedeći put. Hoću. Ajde, buc,
zovi me na kafu, draga. Ako si tužna ili sama, došao bih da te čuvam, jer znam da te plaši tama. Pozovi me na kafu, draga. Za ovu noć je život cijeli, suviše te volim i niko više nikad ne bi dao da nas dijeli. Suviše te volim i niko više nikad ne bi dao. Ostoja, gdje si, jebem ti sunce? Neki huligani stoje na sred naše travnjaka, namještaju muziku na onim stubovima. Tu je onaj sa šestog. Ej, vi smesta se kupite sa tog travnjaka, jel jasno? Odmah! Ti dole, čekaj! Prežnite odavde, kupite se odavde, jeste li me čuli? Čekaj, ostaje, to su naoružani. Ali je zapenio. Siđi da nam se kurca napušiš, siđi, pičko vata! Ako vam siđem dole, bit će vas svukuda! Pa ne, zove Miniću. Čmaru, maturi, siđi, evo ti kara, evo ti! Kaju! Vidi že, niko slušalica. Jebe se, njih za nas običan svijet. Nećete mi jedno se zemljati. Ilaziš li, konju, matori? Neka vode da nam ih podudlaš. Ode na tom travnjaku, pičko. Gdje ste? Šta je? Šta je, manko, pičko? Šta je, živo? Šta je? Če da ga popušim? Če da ga popušim, hoćeš? A da ga popušim, hoćeš? Mangupe, gdje su vam jajca, pičke? Da ti ga popušim, da ti ga popušim, hoćeš? Šta je? Stej! Pičko! Tako! Jel ti još voziš ovaj krš? Šta ćeš? Vozi, vozi. Tako! Vahino! Jo, što je lepa, taj mora da ima persijske krvi. A, i kako se zove? Kolja. Tako mu je dao ime. Ja. Si dobro? Dobro, izvolite. O, pa hvala veliko. Izvolite. Hvala. Ini jakno, Petre. Odi, Petre. Srećan ti rođendan, sine. Ovo je dedin klarinet i on se na njemu proslavi. Pravi klarinet. Pravi. Dođi da te čakim. Svaki put kad ga vidim sve je lepši i lepši. Da ga vidiš samo kako se muči na Novom Beogradu. Zašto? Kakvih sve ljudi tamo ima. Ljudi, torta je fenomenalna. Hoće neko još malo? Sine, svaka čast malo. Tvoje zdravlje. Živeli. Živeli, deca. Ksenija, ti si nešto počela o ljudima. To sam ja mislio da ti ja malo porazgovaram. Nisam mogla vjerovati da na jednom mjestu može biti toliko primitivizam. Kakav primitivizam? Svađaju se, govaraju, psuju, žive u prljavštini i šundu. Pa reci, njima je to dobro, njima je to normalno. Pa znaš, Ksenija, Novi Beograd je pun doseljenika i oni su nesrećni, skloni svađi. Ti bi to trebalo najbolje da znaš. A mislite, budući sam i ja doseljenik? Ne, nisam mislila samo to, ali Novi Beograd se izmenio od kako je počeo rat u Bosni i u Hrvatskoj. Vidite, meni je žao što smo otišli tamo, ali da mi nije Petra, ovaj čas bi se vratila kući u Dubrovnik. Slušaj, Ksenija, ako već niste mogli da živite sa mnom u istoj kući, zašto me niste poslušali i otišli u Prag? Tamo bi vas rodbina tatina prihvatila, tata je bio ugledan umetnik Praške filharmonije. Imali ste priliku, niste iskoristili, pa zašto sam vam ja kriva? Mama, pa nema smisla o tome sad, Petro je rođendan, Ksenija. Da, Petre, idemo. Samo još malo. Kasno je. A šta si hteo da mi kažeš? Nećemo sad, kasno je. Javit ću se ja tebi. Čekaj. Evo, Dragane, tu ti je tatina devizna penzija, možda ti zatreba. Hvala ti. Ako ona hoće da ide, neka ide. Sačuvaj mi Petra. Nema, ne, molim te.
Ovako mi se ovo previše komplikovano. Idemo, Dragan. Hvala na svemu. Hvala ti. Zvaću te. Dađi baka da će ćeća. Mama, pusti me da spavam. A što sam ja dobila iz matematike? Peticu, mama, aj sad umukni. Mi smo trebali ovde, bro. Mali te kurac. Lijepo mi je rekla žena, nikako ne znaš ti nju. Koga ne zna? Zoricu. Evo je, bro. Mama, šta ti je? Ajde, požuri. Sve mi ja su po dupe. Jebaće vam ostaje majku, majčinu, kad tad. Kama te čekaj, samo polako da ga ne probutiš. Ti si dobro? Ja jesam. Ali kod Marije se više nećemo vraćati. Ne, definitivno. Sad ćemo da radimo. Da probamo još jednom. Se pokušamo naviknuti na ove stanove, lude, lude, evo, narodnjaci preko dana, tehno preko noći i što nam fali. Bog da nas vidi. Znaš što, Dragane, od danas ja kupujem polubeli, zamrzavam ga. Jedemo kobasic, uzimamo benzendine, pijemo vinjake, gledamo Pink. Neka sve ide u pičku lepe. Postoje seš prava čarapanke. Znaš da imam ja slobodan dan danas, ajmo u šetnju. Ajde. Ona svađa od jučer pokvarila je Petro rođe. Ma ne, ne. A je, imam nekako peče me sada. Ma nema razloga. Možemo na kej. Znaš ti mene zove? Dođi spavalice, idemo voziti bicikl. Je li ovo moguće? Jeste, ja gledala s prozora. Vidiš koliko sam? Ja, tri koliko komada. Jo, čuti jem. Dobro jutro. Bijem ti. Ostoja, imaš euro krem, dođi po jedan polubeli. Dobro jutro, vi tu mene čekate? Čekam, Nikola. Ti i ja smo lepo razgovarali i nadala sam se da neće biti problema, ali ono sinoć. Izvinite. Moj stan nije kupleraj. I sa mnom ne možeš tako da se ponašaš. Molim te, raskidamo ugovor i tačka. Nemojte, molim vas. Nema ništa da me moliš. Molim te, kupi stvari i idi. Uđite, komšinice, samo uđite. Propušila sam od besa. Dobro te čuči cigare. Dobro.
Gdje ste bili? Kod koga ste išli? Molim? Kod koga ste bili u zgradi? Kojim poslom ste ovdje? Ko ste vi? Ko si ti? Slušaj, nemoj me zajebavati, lijepo mi odgovaraj. Šta da odgovaram? Šta tražiš u ovoj zgradi u 6:30? Da se nisi ti, sinoć. Šta je u teke si? Ostavi me na miru, čovječ. Slušaj, nemoj da te dva put pitam. Nemoj, molim te, stradat ćeš. Česte? Što se dešava? Lepo sam ga pitao šta traži u zgradi u 6:30. Nešto više mene zajebava svakojaki ljudaci i narkomani. Čekajte, molim vas, komci. Pozdravim ja Daška, stanujem kod Zorice. E ti, brate, malo, smiri se. Što mi nisi rekao? Što niste pitali? Ja sam rekao što sam rekao. Niko više. Majko mu jebe. Mene ne žiče. Lepo sam. Ovo mene zajebava. Ja sam rekao. Ovim sam rođenom bratu odsekao ruku. Nije mi bilo žao. Ništa nisam osjećao dok nisam čuo vas kako svirate. Meni više neće trebati. Petre. Ajde, sad daj gas. Daj gas. Znaš što, Dragane, nije važno gdje smo. Važno je samo da. Pa na tako misliš. Možda ješ mognu u hodnik? Da mogu djetim da ga potreš. Dobro, nemoj se toga zadržati. Može mi. Nisam ga vidjela. I kod mene nema ništa vaše. Kod mene sve moje. Mama, nema mi kore. Kako nema, sinu? Neko ga je uzeo. Ko bi ga uzeo? Vratit će se, vidjet ćeš. Pretražit ćemo sve, Petre. Kakva je tragedija sad, ha? Nema mi kore. Nestao je. Kako mogla misli? Pretražila sam cijelo zgradu i nema ga. Dobro, sve je polako. Ako nema da plaćeš, naći ćemo. To su one babunske reka. Znam da smo one znao. Sine, smo se mi nešto dogovorili, a? To je ona ružna pajna Dara, ona nas mrzi zbog mame. Petre, zabranio sam ti da tako govoriš. Oni su ružni, stane mi smrde. Ajde, spavljaj. Dragane. Šta, Dragane? Sve vam te bilo? Ono je pravu, trebao je da se sjelimo. Mrzu krve! Ti znaš koju pravu, jeli? Ti si trebao vikati na njega. Ne smije tako se ponašati. Ti si mu napad na glavu i glupostima. Ti ga sad ispitava. Moramo naći mačka. Naći ćemo sutra. Zorice, dođi, nije mi dobro. Nemoj da si me džabe zvala, nije ti ništa. Zovi hitnu pomoć. Pa da opet platim kaznu za lažan poziv. Zdrava si ko dren. Osim u glavi. Zlomi, kus. Djubra ti je. Sidaška.
postojeć, moj kuroš dao zeleni ledinu, zato će popuši kurčinu. Nema tu vazduha, nema sreće, sami ćemo se pojedemo. Bacila me gazdarica, noć nijem da ja spavam. Znam, otrovne su ko zmije. Kakav ti to parfum? Specijalan za tucanje po samoposlugama. Si siguran to hoćeš? Rekla sam ti, tebe sam izabrala. Ja biram kad hoću i s kim hoću. Slači se. Požuri. Grebalo. Ko se jebe, taj se grebe. Thank you.
nesrećan slučaj. Zaboravio ovo mesto, komši. Nesrećan komši, ja kunjem se. Pa sećate se šta smo radili. Morao sam da se branim. Da se braniš. Da se braniš. Ja sam svoj po zakonu pošteno odužio 7 godina i nisam se žalio. Ako sam kriv, kriv sam. Ja sam časno odležao svih 7 godina, ali 11 dana što su mi ranije pustili, rekli su zatvor je pretrpan, idi kući. I sanjao me se. Sve ošte nešto sanja tamo u zabili kuće. Ja sam bio u Mitrovici, ja nisam ubica. Ja sam ubica. Nemoj komši, ne možete tek tako iz osvete, mi smo civilizovan svet, ne možete tek tako da me ubijete. Ne. Ako dobijem utakmicu, ceo Beograd će puca, niko neće primeti kad te budem ubijen. Komši, ne možete tek tako da se igrate sa životom i to sa mojim životom. Daj utakmicu. 8 sekundi do kraja, Andre Miller, čeka se pobjeda.